Pedijatrija u fokusu. Pedijatrija u fokusu. U fokusu je zdrav. U fokusu je smeh. Dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu podcasta Pedijatrija u fokusu. Danas sa mnom je Suzana Bursać ili ti Suzanin svet na Instagramu, moja drugarica, i danas ćemo pričati o roditeljstvu u pokretu pre svega, jer kao što i sami znate, Suzana jako puno putuje i to putuje sa svojom decom. Ćao Suzana i dobrodošla. Ćao, hvala ti. Pa da krenemo od tog pokreta. Kako izgleda putovati sa 3 dece? Imate li rutinu ili svaki put preživljavate drugačije? Pa recimo da sada baš i nemamo neku rutinu, mislim da smo onako uigran tim generalno. Koristimo neki svaki moment slobodan za putovanja i počeli smo još kada je moj najstariji sin bio beba i onda smo nekako sticali tu rutinu vremenom, tako da sada više nema nekog velikog planiranja, nego jednostavno kada imamo malo slobodnog vremena, recimo sutra, preko sutra ne moramo da radimo, mi ćemo već da otputujemo negde, organizujemo se za čas. Sad su 2 starijih već dovoljno veliki da mogu i sami da se spakuju. Pakuje se i ova mala Lenica, znaju ona da pakuje svoje stvari, tako da u principu najteži sam deo je taj dok izađemo sa koferima iz kuće do auta i dok ne krenemo, ali posle sve nekako ide lagano. Ide svojim tokom. Koje su te neke 3 stvari koje nikad ne smeju da nedostaju u porodičnom koferu? U porodičnom koferu, pa ja mislim da su to 2 stvari, pasoš i novac, sve ostalo se može dokupiti ako fali. Ja se uvek vodim tim, ponesemo obavezno neki lek za skidanje temperature, to je, ajde kažemo, 3. stvar, ali sve ostalo, ako nismo poneli, usput ćemo negde da kupimo. Tako je. Imaš li neke trikove za očuvanje rutine spavanja, ishrane, raspoloženja dece na putovanjima? Pa nemam, ja znam da dosta roditelja recimo neće da narušava tu dečiju rutinu, zna se recimo dete spava od 1 do 2 i to je prosto tako, ne ide se nigde u tom periodu, dete mora da ospava, ali mi smo nekako od samog početka bili spontani u svemu tome. Putovali smo dosta, dete je spavalo i u kolicima, spavao je u onom kenguru, tu sam ga nosila kad je bio beba i tako sam nekako nastavila i sa njih 2 i stvarno nisam ni u jednom momentu osjetila da je kao neki problem to što mi recimo dosta idemo na neke različite destinacije, menjamo kontinente i tako dalje. Jednostavno deca kada su umorna oni zaspu i to je to. Pa jeste. Kako se nosite sa bolestima u pokretu? Visoka temperatura, virus u avionu, šta je ta neka prva pomoć? Da kucnem u drvo, na toliko smo mnogo nekih putovanja bili, skoro sam nešto brojala, Marko je bio u ukupno 40 zemalja, ima 10 godina. Čerkice su recimo, ova srednja je možda u 30, tu sam za njih 2 nisam tačno, ali za Marka brojim. I desilo mi se recimo jednom da je bio bolestan kada smo došli u Milano. Ja sam tad bila trudna sa Anom, išli smo na neki mini odmor od recimo 5-6 dana i kada smo drugi dan bili u obilasku grada, osjetim da je nešto vruće. Dođemo u stan, izmerimo temperaturu, bilo nešto boga mi 39. Šta smo uradili, odmah sam zvala osiguranje da vidimo u koju bolnicu ili dom zdravlja možemo da odemo. Oni su nas tamo uputili, pregledali su ga, to je nešto bilo tad potrajalo par sati, ali su ga pregledali, izvadili krv, odradili sve analize, dobili smo lek i to je bilo to. Sve je bilo, od sutradanja temperatura već pala i sve je bilo kako treba. Znači putno osiguranje pre nego da se bilo krene. Putno osiguranje, jeste. I to je, ajde kažemo, jedna od retkih, ajde stvarno opiš još jednom da kusam u drvo situacija kada su mi deca bila bolesna na putu. Meni se desilo jednom na Tajlandu da sam imala ozbiljnu upalu uha i to su neki bolovi koji su baš bili onako strašni, ali opet naravno putno osiguranje i sve se to reši za čas. Ako je ozbiljnija upala, dobije se antibiotik i kroz dan, 2 sve kako treba i uživa se u odmoru. To je najbitnije. Da li imaš neki svoj sistem za jačanje imuniteta kod dece, vitamini, ishrana, mislim, sam si već rekla da se prati? Imam, ali to je sve nekako periodično. Deca nekad žele da piju vitamine, nekad ne žele. Nekad su im neki vitaminčići zanimljivi zbog oblika, zbog ukusa i onda odjednom neću ja više to i onda ih nalazim po kući kao gurnu, bace na pod i ne pojedu i ostave i onda ja tako prosto menjam ono što koristimo u zavisnosti od toga što se njima u tom momentu sviđa. Nekad su to one tabletice, nekad je to neki prašak koji se razmuti i to popiju i to je u principu to. Onda, mislim, generalno ti jako puno kuvaš i baviš se sa decom i spremaš raznovrsnu ishranu i mislim da je to isto jedan od
Jeste, ključnog. ali mislim da svako dete prolazi kroz tu neku fazu da neće da jede. Koliko god da se trudite da ih hranite zdravo, uvek postoji onaj neki moment kada oni ne žele zdravo. Recimo Lena je do svoje 2. godine jela apsolutno sve. To je bilo dete koje neće ništa da odbije, sve je isprobavala. Od ne znam, bili smo na nekom krstarenju kada je jela na večeri i škampe, i suši, i neku japansku supu. Bukvalno je sve želela da proba, dok ovih dvoje i nisu. I to je tako trajalo jedno vreme i svi su bili kao, blago tebi šta joj radiš, kako dok dobro jede. Ništa, ona jednostavno jede. Tako je. Međutim, onda se desio neki moment kada su u vrtiću, valjda gledaju jedni od drugih šta rade. I bio je jedan dan kada je došla kući, ja joj serviram neki grašak koji inače voli da jede. I onda uzme ovako gurda mi tanjer, kaže, ovo je fuj. Ja sam onako bila u šoku jer nikad nisam doživjela od ovih dvoje da mi kažu da je nešto fuj. Mogu da kažu da im se ne sviđa, ali kao baš fuj nisam dobila nikad. Ali to je bila neka fazica, kao to je fuj i to ne jedem. Kao brokoli sad ne jedem, to je opet ono kao to ne jedem, iako je jela brokoli i obožavala brokoli. Tako da mislim da u tom odrastanju prolaze kroz različite faze kada vole da jedu nešto i ne vole da jedu, jeste. Tako da prosto tu nema pravila sa decom. Da li si nekad preterala sa brigom oko zdravlja ili si više opušten roditelj? Pa ja bih rekla da sam negde u sredini. Nisam baš ni opuštena, a nisam ni od onih paranoičnih. Uglavnom, ako se deca nešto razbole, tu sačekam, ako dobiju temperaturicu, sačekam dan, dva da vidimo kako će to da napreduje, onda odem, izvadim krv, odemo kod lekara i vidimo kakva je situacija. Međutim, desilo mi se, znaš, pre 2 godine kada mi je Ana završila u bolnici, imala je neku ozbiljnu streptokoknu infekciju i to je započelo u stvari na putovanju kada smo bili u Tunisu. To jest, ja mislim da je započelo i pre putovanja, pošto su 2 dece iz vrtića imali upalu pluća tada. Ja to nisam znala, inače bih drugačije reagovala, ali sam nekako bila u tom momentu opuštena. Išli smo kod lekara u Tunisu koji je nju pregledao i rekao sve je to super, to je neki virus, nemojte da se brinete, nema veze što je temperatura 39. Dao mi je neke homeopatske lekove, međutim temperatura nije padala. To je bilo nekih 2-3 dana pred polazak za Beograd. Taj 3. dan je već bila temperatura kada smo trebali da se vratimo 39, sa 5, čini mi se, nisam mogla da je spustim uopšte. Čim smo došli, išli smo kod lekara, vadili krv, CRP, urin i završili smo tad u bolnici i ja od tad nekako na prvu temperaturu odmah vadim krv da vidimo kakva je situacija i to ponovim 2 dana, 3 za redom dok ne vidimo kako to jeste. U kom pravcu ide, naravno obavezno kod lekara za svaki slučaj jer nekako sam se tada baš onako uplašila. S obzirom da znam da ste samo ti i muž i da nemate neku veliku pomoć sa strane, šta radite kad deca imaju potpuno različite potrebe? Jedno je recimo bolesno, drugo je hiperaktivno ili besno, treće neće da spava. Kako se borite sa tim? Pa nekako se kombinujemo, ali mislim da su, usklađeni su mi oni poprilično. I Marko i Ana su onako već veliki i sa njima nekako postoji dogovor onako jednostavno i lako. Lena je još mala, ona sad ima 3,5 godine i onda ona zna da bude malo napornija i da malo više izvoljava, ali nikad nismo recimo imali te neke situacije nekog velikog besa ili nezadovoljstva ili tih tantruma. Možda sa Lenom 2 puta je bilo da mi plače nešto bezrazložno. Bez razloga, ali u principu brzo se smire. Da. Već znamo s Instagrama kako izgleda ishrana tvoje dece kod kuće. A kako to balansirate na putovanjima? Da li jedu što i vi jedete ili ipak nešto jedu, nezačinjenije? Pa kako kad, znaš, kruži ono kao vodim decu da putuju po svetu da bi jeli pomfrit i nuggets na različitim lokacijama. Ima putovanja kada bude bukvalno tako, ali ima naravno i putovanja gde jedu stvarno sve. Sad to sve naravno zavisi od različitih faza. Recimo u januaru smo bili u Hong Kongu i Vijetnamu i tu su stvarno jeli su svašta. Marko je sad već veliki, on ima 10 godina i on voli da proba sve. Ja i on smo jeli i ostrige i neke različite ribe, sve što je moglo da se proba mi smo probali, a nam je tu trenutno onako u nekoj fazici kad neće baš da proba svašta. A Lena ako nema šta da se jede, ješće pirinač recimo. Ili pirinač ili pomfrit, ona voli meso, tako da svako meso dolazi u obzir, tako da prilagodimo se i ja sad ne pravim neku dramu oko toga čak i ako neće nešto da jedu. Ogladneće pa će jesti kad ogladne. Nisam od onih mama koje idu sad kao nije dete jelo, daj da ga nahranim i onda često imam recimo konflikt sa mojom mamom kada dođemo kod nje.
odnosno imali smo kada je Marko bio recimo manji i onda Marko neće da jede, pa ode u dvorište da se igra, pa moja mama ide za njim pa ga hrani onako kaške. Pusti ga, kad ogladni on će doći da jede i to je to, a nemoj da ga juriš i nemoj da ga navikavaš da znači, da ga neko neko hrani ne u postoji pokretu. nikakav trik, mislim, koji upali, nego kad su gladna, tada dođu da jedu. Kad su gladni, oni će da jedu pa će da pojedu ono što ima. Da. Da li veruješ u strogu rutinu ili fleksibilan pristup obrocima? Pa fleksibilno skroz, kod mene je sve fleksibilno. Pa da, i ti si fleksibilna žena. Kako razgovaraš recimo o emocijama sa decom? Strah, nervoza, pred put, tuga kad se razbole, mislim. Pa trudim se nekako da se spustim na taj njihov nivo razumevanja, da ih saslušam prvo šta ih brine, da nekako probam da im objasnim da recimo ako imaju neku brigu zbog nečega da to nije strašno, ali da je normalno da brinemo, jednostavno normalno je da čovek i brine, normalno je da bude tužan, normalno je da se plače, normalno je da se smeje, sve su to neke lepe emocije, neke su prijatne, neke manje prijatne, ali prosto to je sve sastavni deo svih nas i ne treba nikad sakrivati svoje emocije nego pokazati, tako da trudim se da ih naučim da je sve to normalno, ako su tužni, plači, isplači se, bit će ti lakše i to je to. Tako je. Imaš li neke rituale pred spavanje koji ti pomažu recimo da se svi smire čak i kad ste negde van kuće? Od rituala jedino čitanje knjige i sad to sve naravno zavisi od toga kada legnemo, koliko vremena imamo. Zimi je to jednostavnije, idemo malo ranije u krevet, pa je onda obavezna pričica neka pred spavanje, dok ovako leti sad obično budemo malo i napolju i kasnije se krene u krevet i onda je već nekad kasno za priču. Jedini je problem sad što su različitih uzrasta. Uglavnom ih ja uspavljujem svo troje zajedno, odnosno ne uspavljujem ovih dvoje, ali spavaju u istoj sobi, onda jednostavno ja sam tu sa svih troje. Marko i Ana mogu da zaspu sami bez problema, Lena je još uvek mami na mazi, mora mama da je uspava i onda ako čitamo ono što je Leni zanimljivo, a njih dvoje čitaju sami svako svoje. Da. Kad smo već kod toga, kako neguješ individualnost kod svakog deteta, a opet čuvate to neko zajedništvo u porodici? Pa pustim ih da budu ono što jesu. I kažem im da jednostavno, evo recimo sada je Marko u fazi voli fudbal, kažem ti, ok, igraj fudbal ako ti je to zanimljivo. Ako ti ne bude u nekom momentu zanimljivo, ti ćeš da pređeš na neki drugi sport. Trudim se da ih onako saslušam i da ih usmerim, ali da pustim da oni odaberu šta žele i kako žele. I nekad to isto nije jednostavno, recimo Ana je bila krenula na atletiku, i kao to je bilo super, onda je njena drugarica iz vrtićke grupe išla na gimnastiku i onda je došla, mama, ja hoću na gimnastiku. Ako ne može sad na gimnastiku. Krenula si na ovo i to je to, moraš da se odlučiš i da se nekada držiš malo toga, pa ako ti se baš ne bude dopadalo, promenit ćemo. Ali ne možemo sad mesec dana idemo na jedno, pa ćemo sad na drugu, pa ćemo na treće. Razmisli šta želiš, pa ćemo onda zajedno odabrati. Jeste. Tako je. Recimo, koja vam je bila najluđa situacija na putovanju s decom, a da si dan danas smete tome? Najluđa situacija, pa bilo je dosta nekih raznih situacija, ali evo sad pokušavam da se setim nečeg interesantnog sa putovanja. Ne pada mi sad trenutno ništa na pamet. Bili smo na mnogo nekih različitih destinacija i uvijek je tu bilo nekih zanimljivih avanturica. Ajde kažemo sad, pošto ne mogu da setim u momentu ni jedne situacije, ali da pomenem neka zanimljiva putovanja. Recimo bili smo u Kolumbiji kada je Lena imala 2 meseca i to nam je bilo jedno onako baš zanimljivo putovanje, jedna velika avantura. Pa smo posle išli u Meksiko i deca su tu sve onako lepo prihvatila, oni baš vole da putuju, vole da istražuju, vole da uče nove stvari. Posebno Marko je malo na tatu u tom nekom smislu, pošto je muž studirao istoriju i onda Marko je to malo povukao na njega, ljubav prema istoriji. Ja volim istoriju, ali je moj problem što nemam pamćenje za neke istorijske činjenice i onda nekako kad smo na putovanjima učimo sve zajedno od tate, od početka, svi zajedno od početka, jeste, neke stvari ponavljamo i učimo iznova i iznova. Pa jest. Šta je najteža stvar od toga da imate 3 deci, da ste stalno u pokretu i fizički, i emotivno, i mentalno? Pa ono što je meni jedino teško jeste taj neki moment raspakivanja kofera i pranja. To je ono što mi je kao teško padne i onda kao kad se vratimo sa nekog putovanja pomislim, bože, kao ne idem više nigde narednih pola godine, kao jer ne mogu više da perem sav taj silni veš, da pedam i da slažem, ali kao to se završi kroz par dana i onda sve opet bude okej. Što kažeš sebi u tim trenucima kad se osjećaš da je tebi sve to previše? Ništa, skuvam kafu, sednem i pogledam neku seriju na Netflixu i odmorim malo.
I onda sve to bude I to je bolje. to. Da. I to je to. Koji je tvoj savet roditeljima koji se plaše da putuju sa malom decom? Mislim, s obzirom da je Lena na svoje prvo putovanje otišla sa 2 meseca. Obavezno zdravstveno osiguranje i to je to. I jednostavno nemojte da razmišljate o tome šta se može da se desi. Može da se desi naravno i kad ste u Beogradu, ali recimo ako je neko baš plašljiv i ako brine šta i kako, onda prosto pre putovanja malo istražite destinaciju na koju idete. Pa vidite gde je u blizini neka bolnica, kako je zdravstveno osiguranje u toj zemlji, odnosno kakav je zdravstveni sistem, kakvi su lekari. Nećete logično ako se plašite da idete sa decom u neku, ne znam, u Kambodžu recimo. Da. Nego ćete ići na neku destinaciju gde je malo sigurnije po tom pitanju kada je zdravlje u pitanju. Mada evo da se nadovežem na to, ja sam imala jednu sad situaciju kad smo bili u Vijetnamu pa sam završila kod lekara i moram da kažem da su onako jako dobri i jako ljubazni i jedini kao problem je bio što lekari ne pričaju engleski. Sve preko Google Translate se sporazumevali šta mene muči i kako da mi pomognu, ali generalno odličan zdravstveni sistem imaju. Iako je to kao Vijetnam, doživljavamo ih malo drugačije jeste, ali su sjajni. Šta bi ti preporučila, na primjer, da posete roditelji sa malom decom, mislim? Pa za nekog ko je manje iskusan, recimo uvek recimo Seychelles i Mauritius, to su 2 jako lepe destinacije sa puno plaže, to je baš onako za odmor i uživanje. Za nekog ko hoće malo više aktivnosti na odmoru, onda je Tajland. Tajland je nekako i destinacija koju mislim da naš narod najviše posećuje i mislim da je najzanimljiviji po tom pitanju, tako da recimo i Tajland. Egipat je recimo super i blizu je, međutim dosta se naših plaši da idu zbog stomačnih virusa. Tako je, da. Jeste, ja moram da kažem da smo mi bili u Egiptu bar 3-4 puta kad su deca bila mala i nikad mi se nije desilo da imamo stomačni virus. Ali u tim situacijama recimo kad idemo na tako neku destinaciju kao tipa Egipta, obavezno neki probiotik pre samog putovanja i dok ste na putu i to je to. Tako je. A koji savjet za mame koje pokušavaju da balansiraju posao, decu i vreme za sebe? Mislim, s obzirom da ti imaš previše iskustva u svemu tome. Nemam tu nekog pametnog savjeta, nego jednostavno mora čovjek da se opusti i da uživa u životu. Nereda u kući će uvek će biti i prljavog veša i svega i ako sad budemo brinuli konstantno, nema lepog života. Jednostavno se opustiti i uživati u svakom momentu. Ja trudim se kao da postignem što više i oko dece i oko kuće, međutim kuća je ta koja u mom slučaju najviše trpi i konstantno nam je haos jer jednostavno ne mogu da stignem sve, nije lako naći vremena malo i za sebe i za svako dete i zajednički i pojedinačno, tako da nešto tu mora da trpi i to je u mom slučaju kuća. Pa što je najbezbolnije u principu. Da. Mnogo ti hvala što si bila moj gost i što si odgovorila na ovako puno pitanja. Nema na čemu, bilo mi je zadovoljstvo. Hvala i vama što ste gledali i pratili još jednu epizodu podcasta Pedijatrija u fokusu. Želim da se zahvalim našim sponzorima, kompaniji Podravka, Community Media, Forma Ideale. Volite i čuvajte vaše najmlađe, a mi se vidimo. Prijatno! Pedijatrija u fokusu. Pedijatrija u fokusu. U fokusu je zdrav. U fokusu je smeh.